Pozdrav za sve moje familije, kako ste danas, nadam se da ste lepo upotrebili vikend i iskoristili ga na maks. Evo, ja sam za vikend nekih 200 nešto kilometra napravio i pred kraj puta, baš blizu kuće, mi se desio problem da skuter neće da prima više od trećinu gasa. Znači, evo, znači, vidite sad, ću da ga upalim. On lepo pali. Skidao, tako da mislim da nije svećica. Sad ću da skinem i karburator da ga očistim, jer skuter je 6-7 meseci kod mene. Ništa nisam pipao na njemu, prešao sam nekih 600-700 km s njim. Verovatno je karburator, pošto je dvotakna mašina u pitanju, prvo skidete svećicu da vidite da nije zamastila. Ja sam to već sinoć uradio, svećica je suva ko barut, nije prljava. Tako da jedino možda bude karburator, nema ništa treće. Sad idem da skidam sedište pa se vidimo. Sedište je skinuto. Sad neka problematika je, eto što on ima malo dupe. Znači, evo karburator ovde. Možda se to sad ne vidi kako treba, ali evo. Znači, tu je karburator. Glupo čanče za ulje. Ono izgleda negdje bušno, pošto mi curi konstantno ulje. To mora da se vidi, filter za gorivo. Ne da me mrzi da skinem ovaj šugavi karburator. Ali najće 100% do njega, znači 100%. Nema šta drugo, jebi ga, svećicu sam stavio drugu, isti đavo. Jao, brate, ko će skide karburator? Juče me mrzelo da skidem karburator, pa sam napravio pauzu. Kao što vidite, evo, karburator ga nema više. Skinut je. Imao sam problema s ovim glupim filterom za vazduh, nije teo pola sata se odvojio od jebenog karburatora. I sad se neću otvoriti da ga očistim. Evo je karburator, kao za frezu. Smešno, igračkica. Sad ću da ga očistim, pa ću da snimam kad ga nameštam. Evo, skinuto mu je čanče, kao što vidite. Ima đubre, i to poprilično ima đubre. Što bi rekao moj deda, ima naslage đubre tamo. Strašno. Znači, đubre, sad ćemo to da očistimo sve lepo. Karburator je vraćen. Uštelovan, treba još sedište ovo napred da vratim. Karburator je skinut, znači skinut je karburator, čišćenje. Proverena je iglica ova za automatski sauk. Probao sam skuter, ide, nešto ga muči dovod goriva. Čas ide, čas neće, ne znam šta da kažem. Uglavnom, tomu je to za danas, pali, radi, ide i toliko. Ovime bi završio ovaj klip, jezda nisam ništa toliko snimao, rasturanje i to. Ali to je rutinska stvar da skinete karburator i da ga očistite, znači nije to nekakva nauka da treba sad posebno da snim. Nisam ga ni ja nešto čistio, znači imate 4 šrafa za šoljicu, skinete šoljicu, očistite, produvate dizel, to je to. Ako imate neka pitanja, postavite ih na Instagram profilu Mladenović Motors. Pozdrav!